I ćao svima. Evo nas ponovo Jugo Filip posle 2,5 nedelje. Činite špemak. Sada, tu je Stefan, igramo igricu neku tamo, čitava se. Izvinite što nema klipova, zato što moj telefon je pokvaren i moram da ga držim na punjaču. Crkvamo baterija, ali za 2,5 nedelje ili 3 dobijam novi telefon, mnogo bolji od ovog, ali mnogo bolji. Acer Zenfone Go, valjda tako se priča, ne znam ni ja. Tako da zbog toga neće biti klipova. Sad, meni je danas rođendan, tako da idemo na moj rođendan. Evo, sad će da mi dođu drugari, pa idemo na paintball. Kod Tošinog bunara. Da. Dobro, ljudi, sad znate zašto ne izlaze klipovi, tako da vidimo se vrlo uskoro.